I poslutim danas ćemo igrati preživljavanje, pa kao uvodnika i hoće biti serijal, pa da počnemo. Treba skupimo drva za početak. Dobro, za sad ovo jedno što je dovoljno. Poslije ćemo ići u pećine i sve. Idemo, uzmemo nakope sve. Svi. Zašto sam ja ih uzao? Idemo dalje. Već sam se bojao ovih, ali igani ne znam što. Vidio sam još jedno ovdje, evo je. Tu uzmemo nešto od nje. Pa, još ovo jedno. Idemo na ovce. Čekaj. Svinje, kokoške, sve na jednom mjestu. Sve dovoljno za hranu. Samo dovoljno meni neće pući mač. Evo ja si ako pukne. Imat ćemo novi. Buhahaha. Ovdje će biti mjesto za kuću, sve. Ne, ne, ubit ćemo ga, kao što vidite. Vidite, sad sam si sam uplašio, ne znam da li isključim zombi, ali ne. Neće isključivati, a bude zanimljivije. Ja sam ja više krenuo kopan kamenje. To! Ljudi, posjećao nam se na početku. Sad ćemo mi uzmeti. Sad će skoro još malo mrak, pa ću praviti podzemnu kuću. Nemam koju, nemam drugačiju. Pa ću za sad tako. Treba mi uglja. A ja uglja nemam. Kako imamo te za mač ako nas napadnu. Idemo dalje. Znači. Yes, imamo još.
Kao što vidite, volja mesto nisam mogla naći. Samo stanem ovdje, me ne navati. Treba nam uglje, kao što sam rekao. Bah, nema nikog. Kopijem kamen i to će mi trebati. A kada ja ovdje imam iskopine za ukar. Kamen imam, i sad mi kamenje. Imam fore do kraja dana. Za noć, kad bude noć, mi ćemo kopamo. A sad pre noći se opet. Ne, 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 ne. Ljudi moji, ovo je bizaran početak. Kad budem izbacio ovo, zvaće se bizaran početak. Pazi šta ih. Znate šta, bolje da pravim kuću. Ajde, ćeš umjeti više. Ja ću ipak da pravim sebi kuću. Jebeš ti to. Za početak neka mini kuća, pa ajmo. Pa ćemo dalje. Tako. Imamo 40, ajde neku mini kućicu. To je samo za početak. Kao što vidite, od ove kuće će nastati bogatstvo. Ups. Koji sam ja? Ne znam, sad je ovako.
Ajde samo dostignuće. Idemo. Hele za fan, ispet. Sad ćemo sačekati dok se ovo ispeče. Napravit ću jedno sekijač. Uzaj ne, da. Ne, napravit ću ja kream po sebi. A sad ću staviti neko što kream da se peče. Oni nama neće doći. Do tad ja idem da zasadim farmu. Da sam ja planirao to da zasadim. Pa ću ovdje. Dobro. Ja stvarno izvinjam ako vi čujete neke zvukove u pozadini. Nije do mene. Idemo da kopamo. Ne mogu nam ništa sada. Dođite. Znači oni idu odande. Tako. Neće nas oni sad zezati. Znači početak je. Nisam ni ja očekivao ovako. Kaže, napravio sam svijet. Ja je hajde ga da počnem da snimam. Pa se sve mislim, ajde, šta ću jet. Neće baš svaki dan epizod. Ustavi, ja ću sad je kraj godine, svaki dan ide. Ja još imam sad i još 4 dana. I onda, ono što ste svi čekali, kraj godine. Ne, nisam se zbunio. Zbunio sam. Tako.
zasadimo fare. Znači ja se opet izvinjam zbog zvukova iz pozadine. Valjda vam ne smeta. I kao što vidite ljudi, to je taj naš bizaran početak, pa vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!